Jednom sanjao sam zmiju. Bila je omotana oko moje ruke. Mlada, ali opasna. Pokušao sam da je uhvatim za glavu i baš tada ona me ujela. Ruka mi je potamnela. Osjećao sam kako mi život polako klizi. Odveli su me u bolnicu. Lekari stoje oko mene, rade sporo, kao da ne osjećaju hitnost. A ja tonem. Ruka mi postaje sve hladnija. Puls nestaje. U jednom trenutku više nisam osjećao ništa. Ali i dalje sam video sve. Kao da sam bio izvan svog tela. Posmatrao sam ih kako pokušavaju da me povrate. Čuo sam reči jednog doktora. Gotovo je. Njegovo srce više ne kuca. Izgubili smo ga. Ali nisam bio izgubljen. U toj tišini shvatio sam istinu. Zmija nije došla da me uništi. Njen otrov je ubio starog mene. Onog koji se plašio, koji je bežao, koji je čekao da ga drugi spasu. Taj deo mene je nestao, a iz tame se rodilo novo svetlo. Kao da je svaka kap otrova postala snaga. Kao da je svaka bol postala lekcija. Shvatio sam. Ponekad moraš da umreš starom sebi, da bi se rodio novi ti. Zmija me je naučila da otrov nije kraj. On je samo početak transformacije i da je život suviše dragocen da bi ga trošio na čekanje i strah. Danas znam, ono što sam mislio da će me uništiti, zapravo me je probudilo.